E, tako. Šta radiš to? Ne upiri! Ne upiri oružje! Prvo sebe ubi, pa onda mene! Otkloni pištolj! Otkloni pištolj! Čekaj, malo! Pa nije! E, pa nije, nije. Evo, ja vam se kunim, ja sam bio tamo. To je bila jedna nevina, obična dečija šala. O čemu priča? O čemu priča? Pa to što... Čika, Đorđe vam je slomio te brisače, to je bilo zezanje. Šta pričaš? Kakve brisaš? Šta pričaš ti? Pa naladi juče. Čemu pričaš ti? To su metlice, pomeri se. Ja nabijedio jednu debelu Emiliju Cukor, onu komšinicu moju, a ti si to uradio. Nemoj samo s tim. A mislim, stvar, pa jesi ti normalan čovjek? Pa jesi ti normalan u ovom Dragane, stanju? Dragane, nemoj. U ovom stanju. Drago moj, koliko te volim što si došao. Nemoj, molim te. Ti znaš kad račun dobijemo od elektrodistribucije da čovjek da kaže malo pritisak, nemoj, daj da se smirimo. Nemojte. Hajde svi trezvene Spustite. Glave da razmislimo. Pa zašto tako jedan čovjek da nastra? Ma nemojte da prođete kod Dekiv tata, mislim, ne daj Bože. Ju naopako, naopako, ju na šta je bilo s Dekijevim tatom? Hajde svi da čujemo šta je bilo s Dekijevim tatom.